Ja inače ni jednu drugu igračku nisam volao sa loptom. Znači, mogu si kupiti šta hoćeš, ali lopta je bila, s loptu sam spavao, znači loptu sam obožavao. Jednostavno Crvena zvezda je bila sve na svetu. Sa takvim Milanom Zvezda igrala egal i malo ga nije eliminisala. Magla je spasila tada Milan. Za mene nisi čovjek ako pređeš u najvećeg rivala. Nemoš ti iz Boki, ideš u River i u River Boku ili ne znam, iz Rangersa u Celtic i tako dalje. To ti si vele izdajnik. E, sestro slatka. Prvo Gospod, Bog i crkva, pa Crvena zvezda. Prvo zemlja, pošto Bogu hvala, Bog mi je dao da budem Srbin i volim svoju zemlju najviše na svetu, porodica i Crvena zvezda. To su četiri stupana. Koliko fudbalera ste upoznali? Jer ljude zanima obično kakve su sve te veličine iza kulisa. Da li imate nekog koga bi izdvojili, nekog koji na vas ostavio najveći utisak? Mnogo, mnogo. E, pre neki dan, u srednje prikada, pre nekoliko meseci, to mi je bilo onako baš zanimljivo. Ja dovodim klince na trening tamo na Marakanu, iza južne tribine tamo na onim pomoćnim terenima. Izlazi Dugajlija, jedan visok, ja gledam, Nikola Žigić, čoveče. Ja kao, a on vodi klinca svog, valjda ga prvi put doveo tada na trening, hoće da mali trener. Ja kao, ljudi, Žigić je, ja deci objašnjam, decu bre, Nikola Žigić. Sad oni kao, ko je to tata, sad njima objašnjavam kako je Romi dao onaj gost 35 metara i sve to. I ja kao, Nikola, molim vas ovo, ono kao, pošto znao je ko sam i to, ja pa kao, samo što mi je pitao, vi se mene sećate. Kako da te se ne sećam? I rekao, molim vas, ako možemo se slikamo, naš Nikola Žigić i to. I on je bio totalno ovako jedan cool čovjek, jedan krajnje opušten lik, oduševio me tu i tako. Sad kad dovede nekada klinca, ispričamo se tamo, onda tu bio, često dovodi na treninge ovaj Vitakić, na primjer, isto dovodi svog klinca. Ima tu tih fudbalera bivših koji su toliko dali Crvenoj zvezdi, a jednostavno nikada nisu nekog pozvali, pa može moj neki klijent za trenera dođe ovako pa kaže nek probam. Inače ja to strašno cenim, jer ko zna, možda oni možda mogli eventualno zbog svog uticaja, pa da kaže mora da igra. Ne mora, jednostavno doveo si ga na trening, nek trenira pa ako uspe. I to je to, ja se zaista sam onako oduševljen njihovim tim nekim pristupom. Tako da eto, Žigić me tu oduševio kakav je bio, onako neposredni klinci su moji slikali s njim i onda sam ja posle puštao golove. Kaže, jao pa tata kakav gol je dao i to znači, rekao, a to treba da doživiš tada. Ja bih volio da dožive on jednog dana to što smo eto, mi doživjeli, pa kapiram, teško će se dogoditi da budemo prvaci Evrope, ali makar da eto, uspemo da do nekog četvrtfinala, polufinala dođemo, da si izbacio nekog jakog, mislim. Evo sad čekamo tu Ligu šampiona, šta ti da se nadaš da igraš protiv Manchester City-a, mislim. Ko inače, moram da kažem, ajde opet na neki način mi je malo i drago što se on izdigo, jer Manchester City ima u Manchesteru više navijača nego United, to ljudi ne znaju. Ali opet, to nije bre onaj Manchester City koji sam gledao kao klinac, to je neki potpuno... Drugi tim. Drugi tim, druga atmosfera, drugi ambijent i mene to užasno nervira jer to nije više fudbal. Zaokružimo ovu Crvena zvezda priču sa vašom decom koja su nastavila vašim putem u fudbalu i u judu. Ja sam ih odveo kuklince s 4 godine judu u Crvenu zvezdu. A što borilačka veština prvo? Pa zato što mali su bili, ja čitao sam dosta judu, inače zvanično proglašeno Ujedinjenih nacija preprošle godine, kao najbolji sport za razvoj deteta. I želeo sam da se razvije, drugo da malo nauči discipline, da se malo nauči disciplini, da se malo nauči da se bore, što da ne, i da se odbrane. I judo je zaista fantastičan sport. Svim roditeljima preporučujem decu da daju na judo. Izuzetan sport za razvoj deteta, baš onako nešto najbolje moguće. Međutim, pošto ja njih čekam, kod Dikjalovog mlađeg u kafiću. I eto, tu često dolaze fudbaler i Binić dođe i ne znam, Slobodan Marović i tako dalje, i tako dalje. I sad tu sa Dikom pričam bez veze. Neko je njima šapnuo na uvo da je Zvezda otvorila školicu za decu 6 godina u fudbalu. Bože! Joj, to je bio takav pritisak. Ja sam tu jedno 6-7 meseci odolevao. Jer ja iskreno smatram da dete treba početi fudbal trenera negde od 9. godine, 10. ne pre. Ali to je bio takav pritisak, to je bila katastrofa. Tata, kada ćeš da nas odvedeš? Ja ide, rekao, ide, te vodim. Da krenu. Šta da radim, obojicu. Jesu levi bekovi. Ne, nije, vrlo zanimljivo. Ovaj mlađi je pošto poto želo golman da bude. Ne znam zašto sine golman, mislim, da li sine, ne, golman, golman, i on je golman. A stari je onako,
da kažeš, neki ofanzivno vezni, ima jako lepu tehniku, brzinu, sve to. A ja kad sam je dovao sa nekom treneru, rekao, znate šta, ja vas, ako ništa znaju, tu neka budu ni treniraju, neka igre, mali su, mislim. Ako ne znaju, daj, kažete mi na vreme, mislim. Međutim, to je bilo jako zanimljivo. Ispričat ću vam anegdotu za ovog mlađeg. Sad kad sam pričao s tim trenerom, pošto imate individualne roditeljske sastanke, morate, oni strašno, Crvena zvezda uvela strahovit profesionalizam za tu mlađe, za te mlađe kategorije, to se prati individualni rad, to se, ne znam, meri brzinama i testove. Stvarno svaka čast, mislim, nisam ja znao su na tom nivou podigli. Eto. I kaže za ovog mlađeg, mora da vam kaže, trener golmana, kaže. Eko, ja ne znam šta vi planirate s njim u životu, on tada ima 6 godina. Kaže, ne znam šta planirate s njim u životu, kaže on, jedan u životu što će biti, bit će golman. Ja rekao, dajte, molim vas, kao kako. Ne, kaže, verujte mi, ovo je takva strast. Imamo čuvara mreže Crvene zvezde. A ja rekao, znate što onda, nek trenira, šta da radi, pa ako Bog da, da uspe da bude golman, super, mislim, ništa protiv. Nek se razvija, ali bitno je da treniraju, bitno je da se bave sportom, da vole sport i da zdravo rastu, to je to. Hoćemo da se selimo u Italiju, Španiju ili Englesku? Koja vam je zemlja od tih najdraža? Pa ne, dobro, to zbog pa ne, imam u Grčku, ako mi govorite, ako pitate koja mi je omiljena zemlja, mislim, naravno, Srbija je najviše volim na svetu, ali jedina evropska zemlja u životu gde bih možda mogao da provedem neko duže vreme i život, to su Kipar i Grčka, gde je onako, prvo što su pravoslavne, a drugo što su tu po meni najlepše moguće destinacije. I Kipar sa 360 sunčanih dana. Pa da, pa to je fenomenalno. Ali pazite da vam Bog da, pazite ovim Grcima da im Bog da, 3 mora da imaju, mislim, to je neverovatno. Baš ih je nagradio, mora da kažem. Slažem. Da, a inače, eto, u Grčkoj, dobro, prijateljstvo s Olimpijakosom veliko, između Crvene zvezde i Olimpijakosa, ali ja sam, eto, kao klinac nekako uvek volao AEK. Mada, naravno, navijam za Olimpijakos, mora to tako, jer smo prijatelji i to mora se poštuje, ali AEK sam voleo i jako mi teško palo ovo kad se dogodilo sada sa ovim navijačom AEK-a. Mislim da je to potpuno nenormalno, nosiš noževe da se ubiješ. Ja kažem, ja sam kao klinac bio, što se kaže, to deo te huliganske ekipe, ni da se hvalim tim, da neko pomisli, ne savjetujem klinice da tim putem krenu. Bio sam, više sam strastveno na sebe. Ali to ovo sad stvarno već otišlo da se to ubadaju, upucavaju, to je potpuno da. Ne razumem to. I tako mi žao tog momka, a da ne pričam koji je to kukavički akt bio od strane ovih Dinamovih navijača koji su došli zajedno sa Panathinaikosovim. I napadneš mirne ljude. AEK je napravio izvanredan stadion, ko ne zna, napravio izvanredan stadion gde ljudi dolaze da se druže, imaš tamo one kafiće, ugostiteljske objekte, butike. Zato nije ono, kad kaže ovo predsednik države, ne pravi se samo stadion radi stadion, nego zbog sadržaja oko. Tako je. AEK je napravio izvanrednu stvar, tamo se vi napadnete mirne ljude, čak koji nemaju nikakve veze sa huliganskom ekipom, nego ljudi sedeli, pili kafu, sati van pamete. Mislim, to je totalno nenormalno što su radili. Ali, eto, kažem, Olimpijakos, dobro, ajde, u Grčku, a što se tiče ovih ostalih zemalja, znam što ne pitate. Italija je Lazio, to smo zaključili. Italija je Lazio i to se ljudi pitaju zašto Lazio. Ne, sam pitala je zbog Mihe ili... Ne, mnogo ranije sam Meško Klinac zavoleo Lazio. Prvo, mnogi ne znaju, često danas vezuju Lazio je fašistički klub i tako dalje. Činjenica je da njegovi navijači jesu opredeljeni ka toj opciji. Nema dilema, oni čak i slave Dučea, Mussolinija, mislim, to je potpuno ovako meni neshvatljivo, ali kad odete u Italiju pa razgovarate s ljudima, naravno nemoj ko pomisli da slučajno ja to zagovaram daleko bilo, ali ja sam u Italiji sa mnogo ljudi pričao koji dan danas onako, kad pomenete Mussolinija pa kažu, znate, u njegovo vreme smo se izgradili, su ulodu skroz, šta čujete, ali okej. Mussolini je, ako ćemo realno da gledamo taj rivalitet, dao, Roma ima jednu prišivenu titulu, tako što je njoj Mussolini pred kapitulaciju Italije dao dekretom tu titulu. I to nikada ne govori se o tome. Drugo, Lazio je jedini klub koji je odbio Mussolinijevu naredbu da se ujedini, on je tražio da se sva 4 rimske kluba koje su bila ujedine, i da onda budu pandam ovim klubima iz Milana, Torina i tako dalje. Međutim, Lazio je jedini odbio. Ova 3 su jedinile i napravila 927. Romu. Tako da Lazio je 27 godina stariji. Činjenica je 80% Rima navija za Romu, a 20% za Lazio, ali to je onako
svoji ljudi samo na severu Rima i koji, eto, navija za Lazio. I ja sam najviše ga zavoleo zbog Giuseppe Signori. Znači, po meni, ono njegov specifično izvođenje je 11 terca iz koraka. Znači, on se nije zaleto, nego stane i levom nogom kad je... Kad je opali pod prečku, ja sam to obožavao da gledam. Ne može da probaš. Ne, bio strašan igrač ovaj bio i zbog njega sam najviše zavolao, a posle ta svetlo-plava boja. Inače sam kuklinac volao Italiji, jednako Genovu, najstariji klub u Italiji. Ovo, Englezi su ju osnovali, zato ima ono englesku zastavu gore. Englezi su osnovali Moreplovci njihovi, on je najstariji klub sa velikom tradicijom. Sampdoria je u Genovi novotario, na 46. tek nastalo mesto. A Genova je iz 1892. To je stari klub i ima je ozbiljnu tradiciju. Isto mnogi ne znaju, ok, Juventus ima najviše navijača u Italiji, ali u samom Torino ima najviše navijača. I čak i ima u Torino ozbiljan prezir prema Juventusu zbog porodice Agnelli, zbog svega šta je ta porodica kao vlasnici Fijata i svega. Uvijek se govorilo da oni maltretiraju radničku klasu i šta ja znam, i Torinu, samo kao Torinu, koji je klub koji je mogao da bude mnogo veći nego Juventus, nego su imali veliku tragediju, zakucali su se, vraćali su iz Lisabona sa utakmice sa Benficom, zakucali su se u brdo iznad Torine, tad se više nikad nisu mogli doporaviti, jer su bili 9 puta prvaci, čini se. Oni bi bili ono što je danas Juventus, ali eto, Božja volja je bila drugačija. Ali kažem, eto, Lazio mi ono, najviše ga volim i gledam. I sad čekamo da idete na Lazio Roma. Pa volio bi da na tome želje da odem na Lazio Roma, da, to planiram da odem sebi, da priuštim da gledam Lazio Roma, da. Selimo se u Španiju, tu je Atletico Madrid, je li to zato što je crveno-bela boja ili... Pa ne, nego i to mnogi ljudi ne znaju, Real Madrid u redu, kraljevski klub i sve to, ali Real je više novotarija, što bi se reklo. 50. godina tek postaje onako značajan faktor, odnosno pod erom Franka. Real se izdiže, postaje, ne znam, to što postaje i što je danas. Naravno, svaka čast na svim tim trofejima, ali Atletico je klub radničke klase tamo. Inače, mnogi ne znaju, osnovali su ga Baski koji su u Madridu živjeli po ugledu na Bilbao zbog boja, a Jorganđije su dobili nadimak zato što je bila fabrika Jorgana tu nedaleko i imala je crveno-bele boje baš tako i tako je nastao Atletico Madrid, pa Jorganđije. I želeo sam eto da obiđem stadion Atletika i priuštio sam sebi da odem onaj muzej. To je fenomenalno tići. To kako su oni to napravili, bi volio da naši klubovi imaju takvu vrstu muzeja. Sad ti da uđeš, na primjer, u sobu Fernanda Torresa, kako su oni to napravili kao prava soba Fernanda Torresa. I sad kako on gleda stare igrače Atletika i želi da bude kao oni, kako ga deda odvodi na prvi trening. I to je neverovatna stvar. I vidite te navijače Atletike koji srcem i dušom vole taj klub i koji kažu mi smo stalno pokradeni, što činjenice da se tamo sve živo radi za Real i Real ne stvara futbolere, Real kupuje, a Atletico i stvara futbolere, ima i svoju akademiju i svoju školu futbala i sve to. S tim što Barcelona tu bez premca. I ja, recimo, kolegu Anđeju se često se ovako ne svađamo, ali činjenica Barcelona je ta koja stvara igrače, a Real kupuje igrače. I za Real se sve namešta, pola ekipa igra rekreativne utakmice protiv Real Madrida i to će im čak svaki navijač Atletika reći tamo. A Atletico se ono trudi, bori, pljačkaju ga, kradu ga, pa dođe do titula i ta titula ti je draža nego 15 svojih njihovih Liga šampiona i tako da eto. Nažalost, jako mi je teško to palo kad nisu uzeli u dva navrata ih je, su im je promakla Liga šampiona, eto, Real je uzimo dva puta, to je bez veze. A da, Čolo Simeone koji igraju i u Laciju i u Atletico. Da, jeste, on je i Lacija. Da, moram kažem još jednog igrača Lacija. Sad će opet neki mnogi da pomisle, to je Paolo Di Canio, zbog kog sam također zavoleo Lacio. Naravno, on jeste krajnje fašistički nastrojen tip. Ali nije meni zbog toga. On je jedan neverovatno fair play igrač i retko ko bi to danas učinio da kad vidi da kada je golman pao se povredio, on hvata loptu i ne daje gol, nego hvata i kaže čekaj, nema smisla, čovjek je pao, sada dajem gol na takav način. Ili sudija svira penal jer je u duelu sa njim, da li je igrao rukom ili ga je oborio protivnik, on prilaze sudiji i kaže ne, nije bio penal, nema smisla da tako sviraš i sudija odustaje. Znači, neverovatan fair play igrač bio. Ja sam to strašno cenio kod njega i on igrao i za West Ham i za Lazio, tako da. I taman ste mi dali šlagvort za Englesku, West Ham, isto radnički klub. Jeste, ali sa najvećim brojem navijača uz Arsenal u Londonu. Ceo istočni London navija za West Ham i
to je onako klub sa najboljom akademijom fudbala u Engleskoj. Znači, da ne pričam koje velikane su sve kroz istoriju dali, ali najveći naravno Bobby Moore koji je donio titul prvaka sveta Englezima. U Londonu, on je onako ikona kluba i West Ham kao West Ham, šta znam, eto i to mi sad krivo sa čuvenog onog, mada tako napreduje Evropa, napreduje svet, napreduje fudbal. Ja sam strašno volio njih da gledam na onom njihom čuvenom Upton Parku ili kad što imao čitam onom filmu, pa onim Green Streetom dolaziš do stadiona i tako dalje, međutim eto, on je zapaljen, završeno je sa tim, sa tom erom, preselili su na ovaj London Stadium i ok, sve je to lepo, veličanstveno, glamur. Nisam i imam želju da odem da vidim, ali sve je to glamurozno, lepo, veliko, ali nije to to. Znači, ja sam inače veliki pristalac tog old schoola. Ja bih strašno volio da se stolice na tribinama iza gola da se skinu. Jer, znate, ja nisam došao da gledam utakmicu da bi se osjećao kao kod kuće. Ja sam došao da gledam utakmicu, pa i da se izvičem na sudiju, da izvređam možda protivnika, kad izbacim nešto iz sebe, nije ni važno. Ali sam došao da gledam fudbal, nisam u pozorištu, znate. I ja ne želim da ono što mogu sebi kući da priuštim, da ne znam, otvorim pivo, da jedem i tako, to mogu i kući. A ja sam tamo došao iz drugog poriva, došao sam da navijam, da ostavim grlo, da vrištim, da ne znam, ono, protivniku se sledi krv u žilama. Mi smo napravili, odnosno čitavo čovečanstvo je napravilo fudbal do te mere pozorišnim da je to odvratno gledati. I ja zato ne volim to. Evo sad recimo košarci, na primjer Zvezda se seli u Arenu, svo poštovanje, ali Pionir mnogo više ovdje. Ja Arenu ne podnosim, mislim. Da, pa ne kažu zapravo tom džabu u grotlu Pionira je uvek. Ma užasno, mislim, ti si da... U Pioniru ti ljuljaš koš, vređaš sudiju, nema pojma, oni igrači kada ti izađu, protivnici sledim se krvu žilama, tamo ne znam gde su došli. U Areni on izađe tamo kao gospodin čovek, daleko publika, nije to. Znači, jednostavno bez vesa, nije to ambijent. Prešli smo na košarku, velike ste ljubitelji igre pod obručima. Da, pa gledam košarku, mislim, pratim Zvezdu uredno, ali... Pa dobro, vidjet ćemo. Mislim da godine potpunog odsustva ambicije da se napadne trofej Evrolige, nikad mi je ne bilo jasno zašto to tako. Treba ići na najviši moguće domete. Činjenica je da ova Evroliga, čak i osvajač po meni, to nije prvak Evropa. To je sve kotizaciju ko plati da igra, mislim. Ali dobro da su se Evroliga i FIBA pomirili, pa vidjet ćemo, imat ćemo valjda neka normalna takmičenja. Šta ćemo uraditi, vidjet ćemo. Recimo i ova ABA Liga, to je potpuno, vi sad kad pogledate, to je po meni potpuno nebitno takmičenje, idiotsko takmičenje skroz. Ali eto, to ti kao bio neki uslov da uđeš u Euroligu. Sad više ni to nije uslov. To više ne znaš šta igraš. A uništili smo naše takmičenje, košarkašku ligu Srbije. Totalno je onako prešlo amaterizam, Partizan čak više ne igra. To je sramota, to je skandal da ne igraš svoju ligu. I sad recimo, niko ne spominje da je Zvezda duplu krunu uzela ove sezone. Uzela je duplu krunu. Što se piše u statistici, šta je briga za ovu ABA ligu, mislim. Ono kao regionalne takmičenje, sutra može se ugasi ako gazda kaže ne treba mi to više. Tako da, ne znam, ne razumem, mislim tu mora se malo uvede neki red, jer ovako ne liči nešto. Vlado, prošli smo više od sat vremena, ali ja moram da vas pitam i za ostale sportove, znam da sve pratite. Interesantna mi je bila priča prije nego što smo počeli intervju za vaterpolo, jer je dosta vaterpolista odavde, baš sa Banjice, a imali ste dobro predviđanja. Inače, moram kažem, ja rukomet je sport koji posle fudbala nekako najviše volim. I žao mi je što je rukomet u katastrofi potpuno u Srbiji. To ne može se gleda više. Mi igramo toliko dekadentna rukomet da to... Godinama je to tako da je to katastrofa gledati, ali nadam se da će to podići jer to je sport koji propravi muški sport. Mislim, igraju žene, naravno, i to je važno, ali to je sport gde si, bre, mora budiš postojena odvaljena. I kontakt i sve živo, i mozak mora ti radi. Zaista, baš volim taj sport i često sam pratio nekada Zvezdu rukometu, baš sam onako intenzivno pratio. Sad je i Vojvodina neprikosnovena, ali dobro, nema ništa proti. I nek su uzeli ovaj Eurotrofej baš možda. A što tiče vaterpola, da, ovde su, baš u ovom katoliciju, često ručali nekada igrače Partizana.
Mislim, to je partizanov sport, da se ne laže. I to je sport gde možeš sa minimalnim ulaganjem budeš prvak Evrope. To igra su dva zaliva. Svo poštovanje, vrhunski je sport za razvoj i sve to, ali to je sport koji, što se kaže, igra se u Boka Kotorskom i Đenovskom zalivu. No, igra Mađari i mi pogled, imate 4-5 reprezentacija u Evropi koje to igraju. To je to. Ali meni se imate kliker za sport. Mi smo ga uništili. Mi smo ga uništili potpuno. Mi nemamo školu više vaterpola. Mi nemamo ništa. To ne liči ni na što. Zaista, od kad su otišla poslednja generacija s Filipovićem, inače mojim komšijom, on je odrastao u zgradi da sam ja. Dosta je mlađi, ali komšije. Kad je on otišao, i Boba Nikić je tu. On je preko puta. Mnogo njih je ovde tu. Tu ovaj Živko Gocić, nemam pojma. Svi su ovde na Banjici. Od kad je on otišao u ta generaciju, to pravam kažem, ne liči ništa. Vidjet ćemo, nadam se boljim momentima za naše vaterpolo, ali eto i taj Partizan, mislim, toliko puta prvaci Evrope ne postoje danas. Ali nećete da se pohvalite da ste pogodili da će biti prvaci Evrope? Da, to je bilo kada od deseta, oni su ovde, kao klinci tad dolazi, oni su tad bili baš mladi, Mandić i ta čitava ekipa. I ja njima kažem, ako vidite, igrate za Partizanom, u očima da vas vidim, ali tu sam se družio s njima i tako i kažem, koji ćete biti uvijek na prvaci Evropi? I kao, daj, šta pričaš, Proreko je tad stvarno bio, ma kakva ekipa, to je ekipa snova bila. I ne, ja rekao, bit ćete prvaci Evropi, stvarno su te godine bili prvaci Evropi i to su tukli Proreko u finalu u Italiji. Eto, to sam htjela da spomenemo. Naravno, Đokovića ne moramo ni da spomenemo, on je naš najbolji ambasador. Jeste, činjenica je, mada je tenis kao tenis. Mnogi će da me osude, pa ne slabo, ne pratim, jer, kako vam kažem, od svoje poštovanje, ali sport gde ti ne možeš zapali, što se kaže, cigaru na meču i da ne možeš da navijaš, ćutanje. Svi moraju da budu mirni, na note. Mogu i šak da gledam, mogu da imam i šak da gledam. Ok, naravno, on je doneo nešto u Srbiji, neko će sad da kaže da to baš nije normalno poređenje, ali recimo, dobro, za čovečanstvo Nikola Tesla je izmislio i trofaznu struju i sve to, ali u rangu i visini Nikola Tesla je negde Novak Đoković danas. I to što je donao Srbiji, mislim da niko nikad neće doneti, jer osobiti iz jedne ovako siromašne zemlje, on je ovde odrastao, znači u našem naselju, išao je i u školu, na početku, da ti lupaš lopticu ovde u bazenu i šta si već radio i da ti se i roditelji zadužuju i da si bukvalno ko slepac krenuo sa neke Banjice i da dođeš do toga da si najviše Grand Slamova u svoju životu, to nema ljuti što mora se poštuje i rizikovali su mu i roditelji, zaduživali se u životu da bi on uspeo kapa dole, to mora se poštuje i hvala mu na svemu. On gde napiše Srbija, to vidi ceo svet. Ja sam bio toliko radostan kada su Real, Barcelona i svi ovi klubovi tražili, to je UEFA kada je htjela da pravi tu neku bogatašku ligu, što je... Šta mi je to bilo zanimljivo? Znači, tim klubovima bi to svakako donelo ogroman profit. I njihovi navijači isto budu srećni i radosni. Ne, oni su ustali protiv toga, jer to nije više fudbal. To je boleština. Futbol se igra za publiku, za navijače, imaš neki rivalitet. Šta igram ja sad? Mislim, evo, igrat ćemo Ligu šampiona, vidjet ćete. Šta vi da igrate protiv kluba koji ima milijarde na kontu i može da kupi šta hoće i sad vi kao igrate protiv njega? Pa ne postoji mogućnost ravnopravnog odnosa. Čak i da dođete u neku situaciju, mada sad imate VAR, ali i da dođete u neku situaciju da bi eventualno mogli da ga eliminišete, svirnuće sudija, zašto? Zašto nije isto da li će na Marakani za Ligu šampiona paket karata da kupi neko za 250-300 evra ili će tamo neki Englez da da 2-3 funti za neka čak i krš mesta da bi gledao, ne znam, Manchester City ili Arsenal ili tako da. Znači, ogromna razlika. Novac je tamo apsolutno dominantan. Ja sam bio na tom stadionu Tottenham, jer sam gledao Tottenham zvezda. Whitehall Lane. Prvo, nema veze sa starim Whitehall Lane-om. Znači, to je ono, ali isto mesto su napravili. Ali to nije stadion, to je svemirski brod, mislim. Tamo uđete i vas uopšte futbol više ne interesuje.
Znači, utakmica nikog nije zanimala. Mislim, ljudi dolaze, imaju kafiće, diskoteku, bezmalo. Shopping centar. Show potpuni bi kad uđete tamo. Ne možeš zamisliti šta ste videli. Stadion 5 spratova, ludilo, znači, ludilo. I sad kao igramo futbol, mislim. Ja kad sam, tu je neki Englez, stari gospodin, vidi se, prepoznao je da sam navijač Crne Zvezde, a on voli futbol, stari je navijač Tottenhema. I sad on mene pita kako Crvena Zvezda, on zna, bili smo mi prvaci Evrope, ja sam bio potpuno šokiran, sve zna, vidi se, prati evidencije, statističe, i ga pitan koliko vam ovaj Harry Kane vredi. A on kaže, pa u tom momentu 136 miliona funti. U tom momentu, to je kad je bilo, pre 3-4 godina. Znate šta, ceo naš klub, svi da se skupimo zajedno, da nam se istresete iz gaća. Znači, ono, Zvezda, ne znam da bi mogla tada 40 miliona evra da ima, kaže, znam, brate. A vodi je Harry Kane. Pa, otišao je odatle, ali eto, pazite, 136 miliona funti, znači ti si ko 3-4 Crvene Zvezde, mislim, vredan sam kao igrač. Pa čemu mi pričamo, kako ti misliš da prođeš dalje protiv takih klubova, nema nikakve šanse. Ali opet, fudbal je najvažnija sporedna stvar na svijetu. A da li ste se ikada kladili? Jes, kako nisi. Kako je to išlo? Uvijek dobro. Nama bi značilo da dobro pogađate. Pa ajde, mogu da probam. Mislim, volim, sada to i to ono online prešlo. Nekad sam volao i kuklinac, sedneš u kladionicu, gledaš, igraš. Ja, inače, dugo sam i kao pravnik radio u sportskoj kladionici i danas se tu i zastupam nekada kao advokat. Ja ljudi molim, klađenje nije da odeš da se raskućiš, nego je to vid zabave, gde ćeš, ne znam, da daš, što Bora Čorba kaže, dan 200 dinara, oni giljaju na terenu zbog mene, znači ona, to je da ubiše se od rada tamo, eto, kaže zapad kad radi za nas i to, ali u svakom slučaju daš, ne znam, 200-500 dinara i otko znam i probaš da se zabaviš, zanimljivije te da gledaš utakmicu, to je to, znači to je vid zabave, a ne da od toga možda zaradiš, ne možeš se zaraditi od kladionice, nemoj ljudi, molim vas da to imate u svojoj glavi, nego tu vidite, kažem, kao što bi otešli da popijete piće, da ne znam, odete u kafanu, tako u kladionici date za tiket i gledate zanimljivije da tog vikenda gledate utakmice. Ili da budemo humani kao danas, jer prijatelj naše emisije SoccerBet daruje humanitarni tiket. Mi ćemo nakradno popuniti sam tiket i izabrati parove, ali me zanima kome želite da pomognete ukoliko dobijemo. Uff, pa pomogu bi mnogima, ali ajte, ukoliko dobijem, vidim da je Srpska pravoslavna crkva, eto, ako bi moglo tako, ona je otvorila čak jedan humanitarnu kuhinju i ima čak i akciju, mislim da ono, 500 dinara za mesečno, ja sam se čak i pretplatio za to i Bog, 500 dinara za nečiji ručak. E, ja bi eto tu dao, pa ukoliko dobijemo, eto, da ode u takvu stvar. Vlado, ja sam uživala sa vama danas i nadam se da ćemo se ponovo družiti jer smo započeli samo deo tema, ima ih mnogo. Za sam kraj, da li imate neki sportski ili životni moto? E, nikad ne odusti. Znači, nema predaje. Ja recimo, evo, i to moram da vam kažem, ja svako jutro ustanem u 5 i trčim. U proseku od 5 do 7-8 km. Svaka čast. Svako jutro. Kad sam krenuo sa tim, posle toliko godina, bilo mi jako teško, nisi mogu 200-300 metara pretrčiš, pa duša ispada, ali sam toliko bio uporan i evo danas uspevam s jednim laganim tempom, ali istračim 8 km bez problema. Ali to je to da se ne odustaje? Ne, nikako ne. Ja rekao sebi, mora da budeš zdrav život. Ja sam čak jednom imao situaciju, završio sam fudbal sa 75 kg, verovali li ne, a u gojoj sam se došao na 146. To je bila katastrofa. I sad, najteže skinuti kilaš, ne postoji ništa gore. Ja sam bio utemereno uporan, išao sam i kod doktora i savjetovao se i sve. I kako poštovo strikno, u jednom momentu sam skinuo 46 kilograma. Znači, to je baš bilo drastičan pad. Ali nema predaje, jednostavno, ne odustaješ, boriš se. To je to. Sve može, samo radimo čeličnu volju. I jednostavno, tako se ponašaš. Onda ćemo time i završiti da nema predaje. Hvala vam puno. Nadam se da ćemo se, kao što sam rekla, družiti ponovo, a vama, šta da kažem, sem da ostanete uz Arena Sport televiziju i pratite Moju arenu i narednog petka. Naš gost je ovako prognozirao.